osjećam večeras dok posmatram laste i pupoljke rane, kako srce moje polagano raste ko vidik u lepe nasmejane dane. Kako s mladim biljem postaje sve veće i lako ko krilo, i kako mu celo jedno nebo sreće i pakao bola ne bi dosta bilo. Kako čezne za svim što bi život mogao lepog da mu dade, i da mu ničega ne bi bilo mnogo, tako su velike čežnje mu i nade. Osjećam da dosad sve je bilo šala moga srca vrela, da još nikom nisam ljubav svoju dala koliko bih mogla i koliko htela. Da ima u meni cela nežna plima reči nerečeni, da bih srce mogla poklanjati svima i da opet mnogo ostane ga meni.